Najvažniji teme iz današnje štampe komentariše pisac, izdavač, potpisnik proglasa Gojko Božović je gost novog dana. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našao. Evo, stiglo je ovo zahlađenje, vidjeli ste napolju. Jeste, svi ga osjećamo. Da, baš je. Šta očekujete danas od 9 na sastanku vlasti i opozicije? Kakvu temperaturu? Pa, verovatno će biti temperatura ista kao i prethodnih dana. Očigledno je se vlast opredelila da troši vreme. Pa recimo, vlast se opredelila da troši vreme i da prođe što je moguće više vremena, a da ne primjeni nikakve preporuke ODIR-a, nikakve preporuke, recimo, posmatračke misije CRTE, nikakve zahteve opozicije, jer se naprosto pokazuje u dugom nizu proteklih godina da, i to je ključni problem, jedan od ključnih problema našeg društva, to je dakle da vlast ima sistemski otpor prema opoziciji. Ona opoziciju ne prihvata kao deo političkog sistema, nego je trpi kao nužno zlo jer ne možete da budete zemlja Evrope da nemate opoziciju, ali želi da je oduzme što je moguće više medijskog prostora, što je više moguće javnog prostora, želi da je oduzme prostor u institucijama, a svako kritičko mišljenje doživljava kao neprijateljski gest i to se na neki način u ovim pregovorima vlasti i opozicije nedvosmisleno vidi. Mi imamo jednu vrlo ozbiljnu, tešku političku krizu koja traje već mesecima. Ona je proistekla iz činjenica koje su neoborive. To su dakle izborni inženjering koji je potvrđen na izborima 17. decembra prošle godine. To je ugrozilo politički legitimitet vlasti. To je s druge strane stavilo građane i opoziciju pred pitanje šta da se radi. Pa šta da se... To. Dakle, šta da se radi, šta će danas biti urađeno i kakav će biti stav i opozicija, a desio se i taj sastanak sa proglasom juče. Sad ćemo o tome u nastavku, ali kad smo već kod atmosfere u Skupštini, hajde da proverimo, pošto za otprilike pola sata u Skupštini počinje nova runda dijaloga vlasti i opozicije. Pregovori dolaze da samo 2 dana nakon što je predsjednica parlamenta saopštila da je spremna da i lokalne izbore raspiše za 2. jun, za kada su već raspisani beogradski. Pregovore prati naša Žaklina Tatalović. I Žaklina, zna li se ko sve danas dolazi? Pa za sada, onako kako je najavljeno, dolaze predstavnici koalicije Srbije protiv nasilja, međutim znamo da ne učestvuju svi predstavnici Srbije protiv nasilja na ovim skupštinskim konsultacijama ili skupštinskim kolegijumima, kako god ko želi da ih naziva. Znamo da ekološki ustanak od početka ne prihvata da bude deo toga, s obzirom da se ove sednice ne prenose javno, čak ni preko skupštinskog sajta i da javnost nema u potpunosti uvid u to šta se na tim konsultacijama razgovara. Ono što je najavljeno jeste da predstavnici koalicije NADA, kao i prošli put, neće biti na ovom sastanku. E sad, da li će biti nekih iznenađenja u vidu stranih ambasadora? Ja to u ovom trenutku ne mogu da vam kažem, ali znaćemo za nekih 20 minuta kada sastanak bude počeo. Ko je šta predložio, ko je šta ponudio, tu je i to da je predsjednica Skupštine u jednom trenutku rekla da je spremna da i lokalne izbore raspiše za 2. juni, za kad su raspisani beogradski, ali ne pristaje da ih pomera kasnije. Da li je to sada i primarni uslov da opozicija izađe na izbore? Ne, primarni uslov nije 2. jun, primarni uslov je izbori u istom danu. Opozicija tvrdi da je 2. jun sada već kasno, dakle ne preostaje im ništa što se tiče vremena za kampanju i nije formirana ni komisija koja bi pratila sve izborne radnje, evo već 3. nedelju. Traju ove konsultacije. Nije otvoren javni medijski servis da budu svi ravnopravno zastupljeni, tako da ni jedan od uslov koji su dali predstavnici opozicije još pre 3 nedelje nije počeo da se ispunjava, tako da je kratak rok i nije u pitanju 2. Ono što je Ana Brnabić, predsjednica parlamenta, precizno rekla jeste da izbori mogu da se pomeraju unazad i da je ona spremna o tome da razgovara. E sad, ima i 2. deo rečenice kada ona kaže da nije moguće bilo kome skratiti mandat i zbog toga ne mogu da budu svi izbori u istom danu na jesen. Tako da, dosta kontradiktornih izjava kada se pažljivo sluša predsjednica parlamenta dato je u proteklih nekoliko dana. Ako uzmemo u
u obzir i tu činjenicu da je rekla da predstavnici opozicije samo treba da joj dostave predloge i rešenja tih predloga, što su oni i učinili, i da će ona ispuniti sve. Odmah sledećeg dana izašla je i rekla da ne može da ispuni sve i da ne mogu da se obustave radnje koje su počele za beogradske izbore. Na što je opozicija ponovo dala jedan, može se reći, odgovor na odgovor, da se promeni ustavni zakon i na taj način sve bude po propisima i da se svi izbori, uključujući beogradske, lokalne, ali kako je to u dogovoru sa Proglasom juče i postignuto, da svi lokalni izbori sa beogradskim budu održani na jesen. Dakle, i oni lokalni koji su bili održani 17. decembra i ovi lokalni koji bi trebalo da budu održani u julu i augustu, kako im pada zapravo vreme, da svi budu održani u istom danu, kako bi se u ovom međuperiodu ispunile sve preporuke ODIHR-a. Dakle, to je nekako ukratko sve ono što se dešavalo u prethodnim danima, a šta će se dešavati na ovom sastanku, dakle, znaćemo odmah pošto sastanak bude završen. Predstavnici Koalicije Srbije protiv nasilja će se obratiti, a trebalo bi da se nakon toga obrati i predsednica parlamenta Ana Brnabić. Hvala ti, Žaklina. Dakle, za 20 minuta počinje ovaj sastanak. Bila je ovo naša Žaklina Tatalović. I ajde sad da, pa ne moramo da predviđamo, ali možemo na osnovu svega što se do sada desilo da zaključimo kakav će biti ishod. Će li biti Ja nisam veliki optimista. Moj utisak je da vlast ne želi da se dogovori i da ne želi da pravi dogovore oko ključnih stvari kako bi ovo društvo postalo konsenzus. To stavi Proglas, zato što je juče, vi ćete danas imati konferenciju za novinare, ali šta je ono što Proglas poručuje? Stav Proglasa ćemo danas saopštiti u 15 časova na preskonferenciji i ne bi bilo korektno da ja taj stav iznosim ranije, ali nesumnjivo će Proglas biti... Ali je bliži bojkot ili je bliži... Stav Proglasa je nesumnjivo zasnovan na čitavom dosadašnjoj aktivnosti. Mi smo prosto bili dosledni i od događaja 17. decembra prošle godine do današnjeg dana. Mi smo iznosili različite predloge koji su išli u pravcu toga da se postignu izborni uslovi. Tako da naš ključni stav jeste borba za slobodne i poštene izbore. To jeste jedna aktivna pozicija, to jeste neodgovorna pozicija prema građanima, prema ovome društvu. Mi ne govorimo, dakle, u kategorijima bojkota ili bezuslovnog izlaska na izbore, nego smatramo da je neophodno da se uspostave određeni uslovi kako bi izbori imali puni smisao. Tri zahteva opozicije koje postoje već neko vreme na sceni, oni jesu u potpunosti logični. Birački spisak se zahteva zbog toga što je to zapravo jedan fantomski birački spisak u kome se mnogo više primenjuju preporuke predsednika opštine Čajetine nego preporuka ODIHR-a. Imamo, dakle, situaciju sa medijskim pluralizmom koji ne postoji u tragovima i zahtev da se svi izbori održaju u jednom danu, on je logičan zbog toga što zapravo bi se time sprečilo premeštanje birača iz jedne opštine u drugu, tako da imamo situaciju da neki ljudi zbog tog premeštanja glasaju u toku jedne godine na više mesta. Ali tu se vraćamo na nešto što je rečeno da je prihvaćeno, da je spremna vlast da prihvati, a to je zabrana glasanja od 6 do 12 meseci od trenutka promene prebivališta. To je, ako se ne varam, pomenuto kao odgovor na poslednji zahtev opozicije, ali uopšte nije jasno da li se to primenjuje retroaktivno, pa da to može biti primenjeno na sledećim izborima, da li se to primenjuje u buduće, s druge strane. Ali da li, samo to da vas pitam, nije jasno, ali recimo današnji sastanak može da bude mesto gde će se to razjasniti. Da li mislite da opozicija treba da se reši ovog, kažu, veoma važnog ustupka vlasti koji rešava onaj veliki problem migracije birača? To je veliki problem. Tu je ogromna razlika između toga da li će to važiti 6 ili 12 meseci. Da li će to važiti od trenutka kada se postigne dogovor ili bi to bilo primenjivano retroaktivno. S druge strane, čak i da se u postupnosti danas postigne dogovor da to važi 12 meseci, da se primenjuje retroaktivno, da važi na prvim sledećim izborima, čitav birački spisak ne bi mogao da bude razrešen do 2. juna. Naprosto je ostalo suviše kratko vreme i to je onaj razlog koji, čini mi se, opozicija ima
pred sobom kao vrlo, vrlo čvrst argument u pregovorima. S druge strane, medijski pluralizam ne postoji ni u tragovima i on se do 2. juna ne može uspostaviti tako da ljudi budu informisani o pitanjima koje se tiču komunalne politike. I naravno mi vidimo da, da ono što jeste jedan vrlo važan zahtev opozicije, da se dakle obezbedi da nema premeštanja birača iz jednog mesta u drugo, da se od toga uporno beži i to nam zapravo pokazuje da se vlast plaši slobodnih i poštenih izbora. Ona dakle ne veruje da bi na slobodnim i poštenim izborima mogla da potvrdi ni pobedu, a kamoli dominaciju koju pokušava da ostvari već godinama. Da, ali šta sad posle svega hoće? Ana Brnabić juče kaže da njoj uopšte nije jasno šta hoće. Opozicija kaže novi zahtev opozicije nema nikakve veze s onim što su ranije tražili. To je neverovatna neodgovornost. Kao prvo, ovo je zahtev ili predlog? Najnovija okolnost jeste ustavni zakon, predlog ustavnog zakona. On je proistekao iz novih okolnosti. Dakle, pregovori traju već neko vreme, oni nisu dali nikakav rezultat. Vlast je samo načelno prihvatila 2 prva zahteva, opozicija je to predložila, sva 3 zahteva, kao jedan paket koji oni samo zajedno imaju smisla i samo ukoliko postoje odgovarajuće vreme da se primene. Vlast je načelno prihvatila 2 stava, onda je raspisala izbore i druge strane ne može se razgovarati i pregovarati o izborima koji su već raspisani. Imamo preporuke ODIR-a u kojima je pisalo još od početka da oni moraju biti primenjeni dovoljno vremena pre raspisivanja izbora. Oni nisu primenjeni. Umeđu vremenu je stiglo juče, ako se ne varam, mišljenje ODIR-a u kome se zapravo kaže da ključne preporuke nisu primenjene, a čak i one koji su primenjene nisu primenjene u dovoljnoj meri. To pokazuje da izbori nemaju elementa koji su raspisani, ne zadovoljavaju elementarne proceduralne razloge, a mislim da bi bilo odgovorno prema građanima i prema ovom društvu da se napravi ta vrsta konsenzusa, da se izbori kroz ovaj predlog ustavnog zakona pomere za jesen, da se na taj način dođe do jedne situacije u kojoj bi svi akteri prihvatili izbore kao nesporne i izborne uslove kao moguće i u dobroj meri ravnopravne za sve učestnike. I danas se završi sastanak s time da ne, svi ostaju na svojim pozicijama i šta onda? Nedim Sidinović na portalu Vremena piše o tome da je opozicija na raskrsnici i da zapravo oba izlaza s te raskrsnice vode u pogrešnom pravcu. Čitavo društvo je na raskrsnici, nije samo opozicija. I ta raskrsnica naravno jeste osjetljiv trenutak za situaciju u jednom društvu. Odgovornost uvek snosi vlast. Vlast je preduzela jedan ozbiljan... A odgovornost ovdje snosi i opozicija, mislim, zbog njenih birača. Da, ali vlast je preduzela jedan ozbiljan intervencionizam u izbornom danu 17. decembra, u mesecima pre izbora. Nisu birači, i to sada vidimo očigledno posle svih dokaza koji su nam predočeni, nisu birači preseljavani samo za 17. decembar, to traje u jednom duže vremenskom periodu. I ja mislim da bi bilo neodgovorno predvideti tu činjenicu da je potvrđena, dokazana izborna krađa sa toliko dokaza i sa toliko svedočenja, to ne možemo da isključimo kao jednu nedvosmislenu činjenicu našeg društvenog i političkog života i zbog toga verujem da i opozicija i građani to moraju da uzmu kao jednu okolnost koja je veoma važna. U autoritarnim društvima teško je donositi dobre odluke, odluke kojima će svi biti zadovoljni, ali u suštini mi uvek moramo poći od toga da odgovornost za stanje, političko stanje u jednom društvu snosi vlast. Vlast je posegla za izbornim inženjeringom, vlast ne prihvata opoziciju kao činjenicu političkog života, vlast ne prihvata kritičko mišljenje. Jedino što vidimo da deluje kao jedna vrsta okolnosti, to dakle jeste jedna vrsta pritiska i činjenica da se... A bojkot je pritisak? Ja govorim sve vreme o borbi za izborne uslove. Ali da li mislite da je danas u 9 poslednja prilika za to? Da je ovaj sastanak ujedno i poslednji pred drugim? Pa verovatno je poslednji sastanak. Ja dakle nemam optimizma da će se nešto suštinski promeniti. Ako je vlast odbijala toliko vremena predloge koji su logični, koji su utvrđeni vrlo snažnim argumentima, predloge koji bi zapravo omogućili da se obnovi poverenje u izborni proces.
jer vi imate veliki broj građana koji posle situacije iz decembra prošle godine ne veruju u izborni proces. To nije dobra situacija za jedno društvo. Ne možemo to poverenje u izborni proces ne možemo obnoviti tako što ćemo prihvatati svake izbore koje vlast raspisuje kao jednu jedinu moguću činjenicu političkog života. Ne bi vlast pregovarala sa opozicijom da ona, dakle, nema na sebi stigmu izbornog inženjeringa iz 17. decembra i to jeste jedan argument koji čini mi se da opozicija pred sobom ima i u očima domaće javnosti i u očima međunarodne zajednice. I onda, da li je Proglas jedinstven u svom stavu koji ste formulisali i koji ćete danas izneti, koji ne želite sad da... Pa, naravno, mi imamo preskonferenciju i ne bi bilo fair da... A ne, samo pitam da li je jedinstven. Proglas je jedinstven i prosto nastupa kao što je javnost mogla primetiti. A da li je vaš utisak i sastanka sa predstavnicima opozicije i da oni mogu da imaju jedinstven stav? Ja mislim da je jedinstvo opozicije nije najveći kapital koji je postigla... Oko svih pitanja koje je postigla od formiranja jedinstven na liste do današnjeg dana. Ukoliko ona bude jedinstvena u svom stavu, to je zapravo njeno najjače sredstvo političke borbe i u odnosu prema biračima i u odnosu prema vlastima u Srbiji. E sad, nema ovoga u štampi, ali nekako imam potrebu da vas pitam. Šta biste posavetovali? Ipak je izborna kampanja za Beograd u toku, dogod se govori o izbornim uslovima, pa Aleksandru Šapiću i njegovom jučerašnjem nastupu gde se obraćao našem kolegi Nenadu Nešiću rečenicom da su se novinari N1 iskrivili od svog zla i da će ih zlo pojesti. Ne bih mu ništa savjetovao. Ja zaista ne znam... Poručili? Ne znam šta bi se moglo reći posle čitavog niza tako drastičnih javnih gestova koje je preduzeo taj čovjek u odnosu prema novinarima, u odnosu prema sagovornicima, u odnosu prema političkim neistomišljenicima. To je jedan loš manir radikalske politike i radikalske retorike, koji je vrlo neprijatan, koji je vrlo opasan, koji zapravo suštinski deli društvo i mi vidimo da ozbiljan deo retorike vladajućeg režima zapravo ide u tom pravcu jednog isključivanja, difamiranja, neprestane napada na ljude samo zbog toga što rade što misle. To nimalo nije ni dobra scena, ni dobra poruka, ali i na to se ne smemo navići. Da li donosi glasove, to ćemo vidjeti ili naprotiv... Ja mislim da to nije ni u našem običajnom sistemu. Ljudi se prosto plaše takve vrste retorike, ali očigledno glasove ne donosi takva vrsta političkih izjava, nego glasove donosi izborni inženjering. Dakle, kada imate egzistencijalnu mrežu u kojoj neki ljudi glasaju zbog toga što su ucenjeni, neki zbog toga što su zaplašeni, neki zbog toga što su fantomski birači, neki zbog toga što su kupljeni određenim novcem, sad neko prodaje svoj glas za 2000, neko za 2 miliona evra, ali to je, dakle, raspon u kome se kreće. Postoji, dakle, neegzistencijalna mreža koja se ne obazire mnogo na to šta je izjavio Aleksandar Šapić, ali ovaj inženjering je zapravo osnova političkog sistema vlasti u Srbiji i ona ne proističe, dakle, iz nekih javnih politika koje režim zagovara, nego zapravo iz egzistencijalne nužnosti da bi se opstalo u poslovima, da bi se opstalo na javnoj sceni, da bi se zadržao neki posao, da bi se zadržala neka mala privilegija, mora da se dokaže za koga se glasalo. I sad Blitz danas piše kako je ovo ključnih 48 sati za Srbiju kompromis ili bojkot, to je ovo sve o čemu smo pričali. Juče je isti list pisao ključnih 48 sati za Srbiju, rezolucija i Savet Evrope. Večernje novosti danas pišu o tome da je veliko zgušnjavanje, odgovorne rezolucije, Srpska vraća svoju vojsku i pravosuđe, crveni tepih za Kurtijevu lažnu državu. I ovako, stigli smo i do toga kako novosti zovu zvanična ucena Brisela, a to je da su obaveze iz Ohridskog sporazuma sada ušle u poglavlje 35. Nekako se to nije izanaliziralo dovoljno. Pa kako vama to izgleda? Samo da podsjetimo na Vučićevu izjavu od pre nekoliko mjeseci kad je rekao ne veruje da će to da se dogodi, jer će time Evropa pokazati šta danas ne želi ako Ohridski sporazum bude deo poglavlja 35. Šta sad? Meni to deluje kao slom spoljne politike Aleksandra Vučića. On je tu politiku vodio sam više od 10 godina, bez vlade, bez skupštine, manje više na svoju ruku.
ili u potpunosti na svoju ruku i ta politika je sad još jednom udarila u zid. Mi smo imali prošle godine taj slučaj Banjska, pre toga su postizani različiti sporazumi koji su naknadno overavani u Skupštini od Briselskog preko Vašingtonskog do Ohridskog i na kraju je sve to došlo na naplatu i sada se ovim dramatizovanim naslovima i tom jednom katastrofičkom javnom scenom pokušava zapravo prikriti ishod jedne politike. Taj ishod je u potpunosti porazan. Mi smo imali godinama tu priču da naša zemlja ima ogroman ugled u svetu, da državne, međudržavne posete koje obavljaju naši državni zvaničnici jesu primer jednog ogromnog autoriteta koji ne živaju u međunarodnoj javnosti, da na međunarodnoj sceni naša politika ima ne znam koliko prijatelje, ne znam kakve pozitivne okolnosti, a onda se neprestano osvedočavamo da od toga zapravo ništa ne postoji i ovaj ishod sa Savetom Evrope to je jedan logičan, nimalo neočekivan ishod od zapravo Ohridskog sporazuma koji je predsjednik Republike na svoju ruku prihvatio. Prihvatio ga je usmeno, ali on ima vrlo konkretne posledice. Tako da to ne može biti... Dobro, kažu da borba nije gotova i da u maju može da se dogodi preokret, ali posledica toga da kada sporazum za koji kažete niste potpisali niti prihvatili da uđe u nešto što jeste zvanično, a to je poglavlje, da li to daje otvoren prostor u trenutku kada Vučić najavljuje po ko zna koji put, do duše, promjenu spoljne politike, da se Evropskoj uniji, kao što novosti i pišu, zvanično ništa od Evropske unije dok ne priznamo Kosovo. Kaže ništa. Nisam uopšte siguran da je našim vlastima stalo do Evropske unije. Njima je stalo da budemo stalno na evropskom putu, a da zapravo ne usvajamo evropski pravni sistem, niti da usvajamo evropske zakone, niti da primenjujemo uređenost kako ima većina evropskih zemalja, odnosno članica Evropske unije. Tako da njima je idealna pozicija da budemo na evropskom putu, a da tim putem nigde ne stižemo. Mi smo idući tim takozvanim evropskim putem došli zapravo na polje stabilokratije i učvrstio se režim koji nema nikakve veze sa demokratijom i koji nema nikakve veze sa evropskim političkim vrednostima ili evropskim institucionalnim vrednostima. To je, čini mi se, očigledna stvar i to iskustvo stabilokratije koje je proželo i u mnogo čemu porazilo srpsko društvo u poslednjoj deceniji, koje je zapravo slomilo srpsku demokratiju nastalu iza 5. oktobra. To iskustvo stabilokratije, ono imalo, da upotrebim tu reč koja je ovih dana popularna, sponzore. I ti sponzori jesu jednim delom iz Evropske unije, ali to je, čini mi se, bila jedna duboko pogrešna politika zato što stabilokratija označava stabilnost režima, a ne stabilnost društvenih i političkih institucija. Zvonilo je, znači da je kraj časa. Hvala vam mnogo što ste bili gost. Hvala vam. Novog dana Gojko Bošović govorio je za N1. Forbes Srbija pogledao je uslove koji su postavljeni na tenderu za nabavku novih tramvaja koje je raspisao GSP Beograd. I u njima se vidi kakav tramvaj gradski čelnici žele kada je reč o dimenzijama, karakteristikama i izgledu. I iako se u javnosti spekuliše da je turski proizvođač već viđeni pobednik na ovom tenderu, nije definitivno sigurno da on ispunjava ove kriterijume. Danas saznajte i šta su to crtačka i komanditna društva, ortačka, i čemu služe. Ostanite uz Novi dan.